Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Ja ću pripremiti jednu brzu pogaču, malo neobičnu, bez tasavanja, iako ima kvasca u sebi. Pa hajdemo da krenemo sa radom. Ja ovdje imam 300 ml jogurta, sipeću jogurt u jednu posudu, dodajte jednu 100 ml ulja, jedno jaje, jedan paketić kvasca, jedan prašak za pecivo, jednu kašičicu šećera i sve to umutite žicom. A pogača se baš mekano mesi, tako da ću samo sipati pola kilograma brašna. Prvo malo umutite žicom, zatim ćete dodati ovako 2 ravne kašičice soli. Uzet ćete drvenu kašiku i njome lepo zamesiti testo. A vidite kako je testo mekano. Uzet ćete malo brašna i izručite ovo testo ovako mekano na pobrašnjenoj površini stola. Lagano dodajte brašno i rukama okrećite testo da biste ga malo uvaljali, da biste mogli da radite sa njim. Već vam potrebna jedna tepsija, nekada se to premazivalo sa domaćom svinjskom mašću. Ako koristite domaću svinjsku mast, slobodno možete da premažete. Ako ne, možete ovako malo staviti ulje i onda stavite normalno papir za pečenje i onda jednostavno ovako ovo mekano testo malo istanjite rukom i otprilike izrezat ćete testo, možete nožem, a možete ovako ili jednostavno možete ovako malo razvući testo i poređati svuda, ako vam je tako lakše. Rasporedite svuda da imate ove komadiće testa. Evo ako vidite, ja sam svuda rasporedila testo i jednostavno ću uzeti ili rukom ili kašikom. Napravite ovako manju kuglicu da vam je lakše. Stavite u središnjem delu. Znači na svakom parčetu testa stavit ćete po jednu lopticu sira i pritisnite malo u testo. Onda ćete uzeti, kad ste svuda napunili sir, samo malo podignite krajeve, odvojite i ostavit ćete ovako napunjenu pogaču pola sata da odstoji. Evo, nakon 15 do 20 minuta, vidite, sir je upao unutra, normalno testo je već krenulo, uključila sam redno na 200 stepeni da se zagreje. Ja ovdje imam 4 jaja, umutit ćete 4 jaja. U 4 jaja dodat ćete ovako malo gušći, a možete i obični, jedno 200 grama jogurta. To lepo sjedinite. Evo ovako smesu koju ste dobili od jaja i od jogurta nanećete preko cele pogače i čim se rerna bude zagrejala, odmah ubacite da se peče. Pogledajte, dragi moji prijatelji, kakva je ovo pogača, pita, ne znam kako da je nazovem, verujte, savršeno zaista. Mekano kao duša. Dragi moji prijatelji, pogledajte, ovako nešto nećete naći ni u jednoj pekari. Nešto što je zaista sočno, ukusno, pogledajte, prepuno filo, poput neke pite. Vidite, svako parčence se odvaja za sebe. Vidite, fantastično zaista. Vidite. To je bilo za danas, dragi moji prijatelji, sa mog kanala. Ja se nadam da će vam se ovako nešto dopasti i da ćete probati ako već do sada ovako nešto niste pravili. Jedan stari recept, nešto kad vas mrzi da pržite ili da spremate posebno piroške, pripremite ovako nešto i vaši ukućani će biti oduševljeni. A mi se vidimo u narednom videu.
sa nekim drugim receptom. Do tada pozdrav iz moje kuhinje i sa mog kanala svima koji me prate normalno i jedno veliko ćao prijatelji!